Hamasov napad na Izrael bio je sveti čin. Spremni smo da se borimo i sa američkim nosačima aviona na Mediteranu, zapretio vođa Hezbolaha. Izrael odbija da prekine bombardovanje Gaze, dok Hamas najavljuje da će ponoviti masakr 1400 Izraelaca. Može li bilo šta da zaustavi rat u kojem se od juče raketiraju čak i kola hitne pomoći? O tome razgovaram sa advokatom i stručnjakom za geopolitičke odnose Brankom Pavlovićem i istoričarom Sašom Adamovićem. Dobrodošli. Hvala mnogo što govorite za naš program. Evo, dakle, kakvi su, znam da pratite ove sva dešavanja u Izraelu, kakvi su najnovije informacije od jutros, šta je ono što vas lično najviše uznemirava? Videli smo zaista ogromno stradanje civila u nedeljima iza nas. Pa vi ste već u najavi rekli da je Izrael raketirao kola hitne pomoći koji su pokušavali ranjene da izvuku ka Egiptu, da bi im se tamo pružila odgovarajuća medicinska pomoć. To je još jedan dokaz da sa stanovišta izraelskih vlasti ili možda preciznije Netanjahove vlade nema nikakvih ograničenja u pogledu šta je dozvoljeno, šta nije. Rutinski se vrše ratni zločini i u stvari Netanjahu dokazuje iz dana u dan i sata u sat, možda preciznije, da on hoće etničko čišćenje Palestinaca iz Gaze. Za njega je borba protiv Hamasovih brigada u stvari borba da nema uopšte Palestinaca i da ih protera na Sinaj, odnosno na taj deo Egipta. I da time završi celu stvar. Šta može i takođe u najavi da reši stvar? Pa samo dve stvari. Jedno je izraelski građani, a drugo je Amerika. Izraelski građani moraju da se oslobode ove vlade koja je vrlo eksplozivna smesa unutar sebe u eksplozivnom Bliskom istoku tradicionalno. Netanjahu se bori da ostane na vlasti jer je on bio veoma uzdrman i pre svega ovoga i za njega neko teško stradanje Palestinaca u očima onog dela biračkog tela za koji on misli da mu se obraća je jedino rešenje. Prema tome, njemu je eskalacija sukoba za njega lični politički izlaz. Unutar vlade on ima ove religijske fanatike koje uopšte ne interesuje nikakva vrlo realna i moguća dalja eskalacija sukoba, jer oni iščitavaju religijske elemente sudnjeg dana i tako dalje. Znači, tek su oni opasna grupacija. To izraelski narod, građani i spolja Jevreji i unutar Izraela sve više uviđaju. Amerika je ključna. Dokle god ona bude u osnovi podržavala Netanjahua u tim njegovim zahtjevima ka etničkom čišćenju, oni su na strani dalje širenja eskalacije. Onog trenutka kada oni, da tako kažem, izvuku svoj aparat za gašenje požara i počnu da gase tu ekstremnu vladu Izraela, u smislu ne može, morate da stanete, stvari će ići ka smirivanju. Sad, ako se vratimo na početak, evo, tačno bit će za 2-3 dana, mesec dana od kada je počeo ovaj sukob, zaista jeste bio užasan onaj napad Hamasa, ali ovo što gledamo u prethodne 3-4 nedelje zaista je zastrašujuće. Videli smo i upozorenja Ujedinjenih nacija. Šta vi mislite da bi dalje moglo da se dešava? I videla sam neka, to je bilo interesantno, neke ocene spoljnopolitičkih komentatora da Izraelci na ovaj način od Palestinaca zapravo prave Izraelce u istorijskom smislu. Pa inače, pitanje istorije Bliskog istoka veoma interesantno i ono ne traje, naravno, poslednjih 75 godina od formiranja države Izrael, već traje i pre toga. Naravno, to su 75 i više zaista teške godine, pre svega za Palestince, odnosno za arapsko stanovništvo, jer od čuvene nagbe iz 1948. godine, kada su Izraelci proterali 700.000 ljudi po nekim procenama, vidim da neki istoričari Izraelci govore da je Ben Gurion u to vreme pogrešio, što zapravo nije završio posao, odnosno trebalo je da protera sve Palestince, kad su im skrenuli pažnju da to ne bi bilo u redu i da je to zapravo veliki zločin. Onda su oni rekli, pa
Palestinci su bili suočeni sa time ili da budu proterani ili da se nad njima izvrši genocid. I izvukli zaključak da je onda bolje da budu zapravo proterani. Ono što se dešava danas, za mene je recimo vrlo značajan jučerašnji govor vođe Hezbolaha Nasralaha, koji je održao jedan veoma dobar i razuman govor, bez obzira na neke izjave koje bi možda mogle da se tumače na neki drugačiji način. Međutim, on je vrlo racionalno pristupio ovom problemu, iako i na neki način prebacio lopticu i na Izrael i na Sjedinjene Američke Države, jer pre svega od njih zavisi kraj eskalacije sukoba u Gazi. Što se tiče same Bele kuće, treba da znamo da je u ovom trenutku uslovno rečeno predsjednik Biden, međutim pravi čovjek koji vlada Belom kućom je Barack Obama. I ovo bi mogli da tumačimo kao njegov treći mandat. Treba da se podsjetimo da je Barack Obama još 2015. godine bio čovjek koji je napravio sa Iranom onaj čuveni nuklearni sporazum i to je bila kruna njegove spoljnopolitičke agende za Bliski istok. Međutim, već u to vreme Izraelu se to nije dopalo jer su smatrali da se na taj način omogućava Iranu da dođe do atomske bombe, što su oni po svaku cenu želili da spreče. I zbog toga je, recimo, to nezadovoljstvo Izraelaca je bilo toliko veliko da su 2016. godine pomogli Donaldu Trumpu, iako u ono vreme političkom outsideru, da dobije izbore u Sjedinjenim Američkim Državama, jer je on obećao da će poništiti sporazum sa Iranom, što je naravno kasnije i ispunio. Naravno, mi sada imamo ovaj sukob, a najveća odgovornost u tom sukobu je upravo na Izraelu i na premijeru Netanjahu. Mimo njegovih unutrašnjopolitičkih problema, generalno kada gledamo u jednom dužem vremenskom periodu njegovu politiku, on je uvek insistirao na tome da palestinsko pitanje rešava, ako je moguće, bez Palestinaca. I upravo neposredno pre tog napada želeo je da kruna njegove strategije bude sporazum sa Saudijskom Arabijom i na taj način bi zapravo zatvorio, odnosno zauvek sahranio palestinsko pitanje. I upravo je akcija Hamasa zapravo bila pokušaj da se spase proces u kome će Palestinci ostati politički faktor, odnosno Palestinci zapravo nisu, Hamas zapravo nije imao drugog izbora nego da krene u neku vrstu preventivnog rata upravo iz tog razloga da njihovo pitanje ne bi na taj način bilo sahranjeno. Da, razgovarat ćemo u nastavku i na koji način i ko je tačno stavio u istu ravan i u kojim okolnostima Srbe i Hamas. Videli ste to, pretpostavljam, desilo se u Hrvatskoj. Ali pre toga da vas pitam, što mislite u tom nekom smislu sa kim se u ovom sukobu poistovećuje naš narod? Ko nam je bliži? Videli ste sigurno te rasprave, polemike. One se vode uglavnom na društvenim mrežama, ali generalno u javnosti, generalno među građanima postoji ta neka podela. Da li ste na strani Izraela ili ste na strani Palestine? Postoji i ona nije slučajna. Zato što ovde ni jedna strana nije potpuno u pravu. Naime, u svim elementima u kojima mi u borbi palestinskog naroda vidimo borbu za slobodu, vidimo borbu za poštovanje međunarodnog prava i donetih rezolucija Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, mislim na njihovo pravo da formiraju državu. Mi smo naravno na strani njihovoj, ali ne zato što smo na strani njihovoj, nego zato što je to ispravno. U delu u kome Izrael brani svoje međunarodno priznate granice, mi to podržavamo, jer i mi hoćemo da se međunarodno priznate granice poštuju u našem slučaju, ali u delu u kome Izrael prekoračuje, okupira druge teritorije, ne poštuje međunarodno pravo, etničko čišćenje je za nas sa našim traumama i sa našim ličnim iskustvima apsolutno neprihvatljivo. Tako da te razlike nisu čudne i u stvari meni je čak
vrlo drago što naši ljudi gotovo instinktivno u stvari slede jednu principijelnu liniju. To je vrlo interesantno. Mi u stvari sledimo jednu principijelnu liniju i kažemo, nismo zaslepljeni. Nego kažemo, ti si u pravu do ovde, ali kad ideš tamo na plažu i ubijaš ljude, ja to osuđujem. Ti si ovde u pravu, ali kad doćeš da etnički očistiš 2,5 miliona ljudi, nama odma krv šikne u glavu i samo nam se vraćaju one mučne scene. Tako da je, mislim, dobar odgovor u našoj javnosti. Ja bih htio da dodam da inače mi Srbi tradicionalno imamo veliki interes za spoljnopolitička pitanja, bez obzira što se pogrešno pretpostavlja da nas ta pitanja ne zanimaju, kao recimo Amerikance koji se... Daleko nadprosečno. Mi daleko nadprosečno. Da, da, da. To datira, naravno. Kad je reč o Ukrajini i Rusiji, tu se zna gde je većinsko raspoloženje. Međutim, moj utisak da nekako u našoj javnosti ima više propalestinskih simpatija nego proizraelskih, mada naravno ima i ovih drugih. Ja mislim da naša država, to je zapravo najvažnije, zauzela jedan ispravan i principijelan stav, kao što su recimo Kina kao velika sila ili Rusija kao takođe velika sila, suštinski nemešanja u taj sukob. I mislim da je naša spoljnopolitička pozicija, bez obzira na osjećanje naroda, ja verujem da većina ljudi, kad bi ih pitali, rekli bi da to nije zapravo naš rat i da u to ne treba da se mešamo, ali su simpatije jasne. Teško je, naravno, mučno je gledati snimke iz Gaze, pogotovo što je mnogo dece stradalo. Pokazalo se da za ovih, recimo, 3 nedelje u Gazi je stradalo više civila ili dece nego za 20 meseci rata u Ukrajini. Šta je prema vašem mišljenju, baš to kad ste to pomenuli, šta je ključna razlika između rata u Ukrajini i ovog rata koji se vodi u Izraelu? Može li se to na taj način poređati? Kako da ne može? Zato što tamo je, naravno, kad govorimo o ratu, ali pre toga, je Kijev pokušao etničko čišćenje Rusa. Pa je ovo bio odgovor da se spreči etničko čišćenje Rusa. I onda kad vidimo ta ogromna vojna dejstva i uporedimo sa brojem civilnih žrtava koje su, nažalost, neminovne, to je stotinama puta manje od civilnih žrtava koje gledamo ove sad, koje Izrael čini u Gazi. Mi sada već vidimo upozorenja, evo samo nekoliko nedelja od početka tog rata, vidimo upozorenja da je moguće da se tamo čini genocid. Pa možda je genocid prejaka reč, ali etničko čišćenje je sigurno. Mislim, kod genocida stvarno treba biti opazen, nekako smo naučili genocid, ali etničko čišćenje, mislim da tu nema nikakve dileme. Ja se ovde u jednom delu sasvim ne slažem sa vama. Naime, naša država izašla sa stavom u korist Izraela, ne vodeći računa o kršenju međunarodnog prava od strane Izraela. Onda smo imali jedan politički gest da njihovi klubovi mogu da igraju ovde. To je vrlo rizično u odnosu na strukturu naših građana. Ne slažem se. Dakle, ne slažem se da je naša pozicija jednaka kao pozicija Rusije i Kine. Naravno da nikom ne pada na pamet da se mešamo u ovom smislu u kome ste vi rekli. Možda čvršća, principijalnija pozicija na pravcu međunarodnog prava. Da, ja mislim, sutra će ovde biti ponovo i dan nakon početka rata bili su ovde izraelski i palestinski ambasador. Mislim da imamo potvrdu od palestinskog, svakako mislim i od izraelskog ambasadora sutra, pa će meni biti interesantno da vidim šta oni danas, nakon mesec dana od početka tog sukoba, kažu o tome. Ovo što sam najavila, ovo se desilo. Dakle, ministar spoljnih poslova Izraela Eli Cohen poručio je da se nedvosmisleno ograđuje od izjava koje se pripisuju ambasadoru njegove zemlje u Hrvatskoj i naglasio da su Srbije i srpski narod cenjeni prijatelji Izraela. Znači, on je reagovao povodom izjave ambasadora Izraela u Hrvatskoj, Garija Korena, koji je juče prema pisanju hrvatskog portala Index rekao da Hrvatska zbog domovinskog rata dobro razume čemu je Izrael izložen i da su Srbi sa teritorije Hrvatske imali sreće što je Srbija htjela da ih primi, jer arapske države to ne žele da učine sa Palestincima. Kako ste ovo razumeli sada? Pa mislim da je bila potpuno jedna neprimerena izjava i dobro je da se ovaj drugi ambasador na neki način izvinio. Ministar spoljnih poslova se izvinio. Ministar spoljnih poslova, bez obzira i što je on na neki način
Relativizovao. Zato što je rekao da su to izjave koje se pripisuju. Međutim, zaista je bila takva izjava. Meni to govori da je prvo to poređenje bilo vrlo neumesno, s jedne strane, a sa druge strane, i tiče se u Gazi, sukoba u Gazi, plana zapravo Izraela da protera sve Palestince iz Gaze i da ih zapravo otera u Egipat. Inače, ti planovi nisu ništa nepoznato. Čak nedavno se pojavio jedan dokument jednog izraelskog think tanka koji je upravo govorio o tome da je postoje dovoljno kapaciteta koje Egipat navodno ima da bi primio toliki broj, a radi se o milionima Palestinaca, i da bi na taj način moglo to da se reši, što je naravno potpuno pre svega za Egipat neprihvatljivo. A videli smo ovih dana da je i sam predsednik Biden razgovarao sa predsednikom Egipta Al-Sisijem, koji mu je jasno stavio do znanja da nema ništa od toga. I da, ja razumem naravno Egipat bez obzira na sva ta humanitarna pitanja, ali mislim da je ispravna procena predsednika Egipta da bi toliki broj izbeglica iz Gaze ne samo destabilizovao Egipat, već bi na neki način i Egipat učestvovao u etničkom čišćenju Palestinaca. Da, videli smo što se desilo u tom smislu u Nagornom Karabahu. Da. Što se tiče izjave naše države, pre svega mislim da je to oko sportista koji bi mogli ovde da košarkaški klub Makabi učestvuju ovde kod nas, mislim da je ta izjava bila više privatna inicijativa nego što je to bila državna politika s jedne strane, a sa druge strane pozicija po kojoj predsednik kaže da Izrael ima pravo da se brani, što naravno podrazumeva i da Palestina ima pravo da se brani, mada je pitanje za Izrael da li on zaista ima to pravo, s obzirom da je on na tom prostoru okupator i da po tumačenju samih Ujedinjenih nacija od pre nekoliko godina okupator ne može da računa na tako nešto. Međutim, i Kinezi su i predsednik Xi Jinping su u prvim izjavama takođe, možda je to neka vrsta rituala, takođe je rekao da Izrael ima pravo na samoodbranu. Naravno, često se daju takve izjave koje su na neki način rutinske. Ja se slažem da o svemu, pogotovo zbog pozicije u kojoj se nalazi naša država, treba biti veoma oprezan kod davanja takvih izjava, bez obzira što su one date u najboljoj nameri. Ali naša pozicija je takva da mi moramo pre svega da vodimo računa o srpskom nacionalnom interesu zbog situacije na Kosovu i Metohije, zbog našeg odnosa prema ratu u Ukrajini. Tako da zaista treba da vodimo računa jer su izjave najviših zvaničnika i tekako važne i pažljivo se prate, ali manje više videli smo takve izjave i kod drugih i mislim da bez obzira na sve nismo doveli u pitanje našu spoljnopolitičku poziciju u ovom sukobu. Da, šta sad se očekuje u narednom periodu? Od čega zavisi u kom smeru će ići ovaj sukob? Hoće li on uskoro prestati ili ćemo o njemu razgovarati kao što pričamo o ratu Ukrajine već dve godine? Ja se zaista uzdam u to da će neke racionalnije snage u Americi prevladati i krenuti da vrže mnogo veći pritisak na Netanjahua da mora da stane. Kao što smo videli čak i Hezbolah, a kamoli Turska, Iran ili ove velike sile, u stvari ne žele sukob. Jedina grupacija koja želi eskalaciju sukoba pored ove Netanjahove vlade, nažalost u Americi postoje takođe jedna vrsta veoma politički uticaj ih verskih fanatika, evangelista njihovih, koji takođe govore o sudnjem danu. I vi njima kad kažete, aman ljudi, šta hoćete, pa ne može
ukupan muslimanski svet, ne samo arapski, ne može mirno da gleda kako neko tamo vrši etničko čišćenje, krenut će vam širenje pa će vam ući ogromne vojne sile. Da se razumemo, i Iran i Turska ponaosob su vrlo respektabilne vojne sile i ovaj lider Hezbolaha kad kaže mi možemo se borimo protiv nosača aviona američkih, to je tačno, zato što je Iran razvio sopstvenu hipersoničnu raketu protiv koje nosač aviona takođe nema odgovor. I onda kad im kažete, ali vi razumete kuda to ide, pa to ide ka eskalaciji, ka nuklearnom sukobu, oni kažu, pa šta? Da, da. Tako, to kao, sve treba se odvija po kako je napisano u Bibliji. Tako da, ako se potisnu ti elementi religijskog u politici, koji potpuno zaslepljuju racionalnost, onda se stvara jedna mogućnost smirivanja sukoba, jer zapravo to bez američkog značajnog pritiska neće ići. Ja se nadam da će ova grupacija u Americi, koja ipak vodi računa o svojoj izbornoj kampanji, oni su u izbornoj godini, ipak izvršiti snažan pritisak na vodeće ljude, Blinken i ovo sad što treba da se razgovara, da se to spušta i da onda ipak uđemo u neke nedelje kada će se stvari smiriti, a da ne ide dalje. Da. Međutim, ima jedna druga grupa koja je veoma uticajna u američkoj spoljnoj politici i to decenijama i bukvalno kontrolišu i republikansku i demokratsku opciju u Sjedinjenim Američkim Državama. To su takozvani neokonzervativci. Oni su veoma već više decenija toliko uticajni da su bukvalno njihove odluke najvažnije kada je u pitanju oblikovanja američke spoljne politike. Oni neokonzervativci su pre svega i nastali kao pre svega jevrejski intelektualni pokret u Sjedinjenim Američkim Državama. Međutim, već dugo upravo zbog te politike koja je izrazito proizraelska, mnogi ih sumnjiče da njihova lojalnost, iako su američki državljani, pre ide Izraelu nego samim Sjedinjenim Američkim Državama. Jer mnogi primećuju da Sjedinjene Američke Države treba i u ovom sukobu da ne sme bezrezervno da podržava Izrael, već zapravo treba da vodi politiku u skladu sa američkim nacionalnim interesima, a američki nacionalni interes po toj proceni nije da ulazi u sukob, naročito protiv Irana i to na strani Izraela. Upravo neokonzervativci, a bilo je članaka na tu temu i pre izbijanja sukoba u Gazi, koji su govorili o tome da bi bilo jako dobro da je Izrael zapravo izazove taj sukob sa Iranom tako što će napasti Iran, a onda Amerika po toj logici ne bi imala nikakav izbor i morala bi da uđe u sukob sa Iranom. Samo hoću pred kraj da vidite li bilo kakva značajna pomeranja kada je reč o ratu u Ukrajini. Ovo je interesantno što se desilo ove nedelje. Giorgio Meloni, italijansku premijerku, su zvali ovi ruski komičari i ona je, misleći da razgovara sa zvaničnicima Afričke unije, ovo rekla o ratu u Ukrajini. Vidim da ima dosta umora, moram da kažem istinu sa svih strana. Bližimo se trenutku u kojem svi shvataju da nam je potreban izlaz iz ove situacije. Kako ste to videli, to njeno, da kažem, iskreno obraćanje, misleći da razgovara sa zvaničnicima Evropske unije, da su evropski lideri umorni od rata u Ukrajini? Šta bi to moglo da znači? To je tačno, ali ovde, kao što se mi razlikujemo, tako što su nama međunarodne pitanja kao narodu mnogo važnija, tako se razlikujemo i po tome što su nama naši interesi ispred tuđih. Nažalost, u Evropi mi imamo možda par država gde imaju političare koji stavljaju sobstvene interese, Orban sad možda u Slovačkoj, par. Svi drugi su rekli ne, američki interesi su pre naših. I sad se suočavaju, pa i gospođa Meloni se suočavaju, sa posledicama takve politike. I sad ona uočava nešto što se već dogodilo. Znači, tamo se već sve to nije moguće u korist Kijeva dogodilo, pa ona konstatuje, izgleda da smo umorni. Da su malo razmišljali o sobstvenim interesima, pre bi došli od tog zaključka. Ja mislim, i o tome sam govorio i ovih dana, da je Rusija već dobila rat u Ukrajini, da je ona uspela u onome što je bio glavni cilj i o čemu je govorio i predsednik Putin još u februaru prošle godine kada je govorio o specijalnoj vojnoj operaciji, a to je kada je govorio o demilitarizaciji Ukrajine. On je pre svega mislio na potrebu da se uništi ukrajinska armija, jer je procena bila da je zapravo, kako se to stručno kaže, centar gravitacije Ukrajine upravo njena vojska.
centar gravitacije u nekim drugim slučajima bi možda mogao da bude glavni grad ili sam, recimo, predsednik neke države. Tako da je meni bilo zanimljivo da iako je nekoliko puta predsednik Zelenski obilazeći linije fronta bio u dometu ruske vojske, ali Rusima nikad nije padalo na pamet da u tom slučaju intervenišu i eventualno ga likvidiraju, ne samo iz principijelnih razloga, već između ostalog zato što mogli bismo čak reći da Zelenski onako kako vodi Ukrajinu ili ukrajinsku vojsku na neki način pomaže Rusima da ispune ciljeve specijalne vojne operacije. Pokazalo se takođe da taj proksi rat koji zapravo Sjedinjene Američke Države ili kolektivni zapad vodi protiv Rusije apsolutno nije dao nikakve rezultate, da Sjedinjene Američke Države su pokazale, bez obzira što su zaista uložile puno u ukrajinsku vojsku koju neki nazivaju majkom svih proksi armija, jer je to bila ozbiljna vojska koja je bila jača od kombinovanih vojski Nemačke, Francuske i Italije, te iste te Đorđe Meloni. Međutim, pokazalo se da Sjedinjene Američke Države zbog možda nekih pogrešnih pretpostavki o tome kako bi trebala da izgleda budućnost rata, su došli do toga da ne mogu ni da dobiju takav rat, a kamoli, kao što se ovih dana govorilo, da dobiju dva ili čak tri rata istovremeno. Hvala vam mnogo što ste bili ovde danas. Hvala vam.